Izvinite, ali možete samo da nam kažete ko ste vi i zašto blokirate autoput? Na što ti ličim ja? Ratni veteran. Šta piše ovo? Prijatelju, je li ti poznaješ srpska obeležja? Jel poznaješ srpsku zastavu? Pa zašto pitaš ko smo mi? Pa jel poznaješ beretke, jel poznaješ odenje? Evo, ratni veterani u svoj narod. Ratni veterani. Kraj priče. Hvala mi. Jel si služio vojsku? Jesam. Pa onda znaš ko smo? Ne znam. Pa ne znaš, ne poznaješ uniformu, ne znaš zastave, ne znaš ordenje. Sram te bio. Zato nam jeste u ovoj zemlji tako. Dosta politike, bre, više vaše. Svi ste isti. Narod srpski treba se pita. Ti veterani, gledaj mi u oči kad razgovaraš sa mnom. Gledaj mi u oči. Gledaj, ne mora si bre. Ne mora se Ne sam da nas prejde. Ne je vređani